Skoro 120 zaposlenih u Zastava kamionima više od dve godine čekalo je na realizaciju socijalnog programa. Umeđu vremenu interesovanje radnika je poraslo, pa je ovu fabriku zaključno sa 31. avgustom po osnovu socijalnog programa napustilo 303 radnika i još 18 krajem godine, što je oko 45% od 716 koliko ih je do početka ovog meseca radilo. Po rečima direktora Đorđa Nestorovića, za sve koji su fabriku napustili zaključno sa 31. avgustom, staž će biti povezan, ali na minimalnu osnovicu, dok dug do pune plate mora da sačeka neko bolje vreme. Veliki udar ima dosta iz proizvodnje radno sposobnih ljudi. Ponekad je to paradoks da onaj koji je ovde dosta dobro radio, hrabrije je tako i da ode da još nešto radi u međuvremenu. Tako da smo mi dosta veliki udar na našu radnu sposobnost proizvodnji, zatim u marketingu, u nabavci je baš ovako dosta ovaj taj odliv veliki. Sreća da u razvoju nije toliko. Zastava kamioni su u restrukturiranju. Italijanski Iveco, koji je bio prisutan sa 33,4% kapitala, sada potpuno izlazi iz vlasništva, ali prema Nestorovićevim rečima postoji velika šansa da se ugovor o partnerstvu potpiše sa kineskom kompanijom. Mislim da je sada prilikom posete predsednika Nikolića i ta tema tamo dotaknuta, da se na najvišem nivou, da kažem, daje podrška toj saradnji i ako žele da nastupe na tržištu jugoistočne Evrope pod jedan, na tržištu značajnog broja afričkih država, pa možda u nekoj sledećoj fazi i na tržištu zapadne Evrope, mislimo da mi jesmo dobri partneri, da još uvek ima i dovoljno znanja da se neke stvari prilagode, da se izvrše homologacije. Ove jeseni nadaju se u Zastava kamionima, očekuje i potpisivanje većeg ugovora sa Vojskom Srbije, a sa dolaskom novog partnera najavljuju i nova zapošljavanja. Do tada biće prinuđeni da radnike koji su ostali prerasporede i na nova radna mesta.